Olaf Scholz je bio u Srbiji u petak. I ono što je on tada rekao i ono što nam je predstavljeno u petak kao novina i dalje odzvanja u ušima, potvrdu da će u rečniku dijaloga Beograda i Prištine onu sintagmu koju smo već upoznali, normalizacija odnosa, zameniti sada nova sintagma, međusobno priznanje, dobili smo i danas iz Evropske unije, odnosno od Odbora za spoljne poslove Evropskog parlamenta, koji je usvojio većinu amandmana na tekst rezolucije o Srbiji. E sada, hoće li se ispostaviti da je dolazak nemačkog kancelara značio i zatvaranje kapije Evropske unije za našu zemlju, jer su na red došli zadaci koje ovde vlast i ne može i ne želi da izvrši? O tome večeras razgovaram sa Milošem Jovanovićem, predsjednikom novog DSS-a, i Pavlom Grbovićem, predsjednikom Pokreta slobodnih građana. Dobro veče i dobro mi došli. Hvala, hvala što ste došli ovde. I evo, volela bih obojicu da pitam. Dakle, javno smo čuli nešto što smo podrazumevali da je na stolu, ali onako ispod tiha, a to je to međusobno priznanje. I to je Olaf Scholz najpre saopštio kada je bio u Prištini. Da. Iznenađenje ili ne? Ili je prosto eto, ta informacija sada javno na stolu, a ispod stola je već odavno? Bogu hvala što je javno na stolu. Zapravo nije ona prvi put javno na stolu. Meni nije iznenađenje i ne odzvanje mi ništa ušima, jer mi 14 godina ponavljamo u DSS-u i sad u novom DSS-u da je uslov za naše evropske integracije, za naše članstvo neko potencijalno u nekoj dalekoj budućnosti, da priznamo, prihvatimo secesiju naše južne pokrajine i da budem sasvim otvoren, mene čak i ne mogu kažem me raduje, ali sam zadovoljan što je na ovako visokom nivou jedan zvaničnik iz Zapadne Evrope jasno rekao ono što svi znamo. Da su karte na stolu. Tako je, što više niko ne može da, izvinjam se, mislim, jak izraz, ali tačan, više niko ne može da laže da to nije uslov. Znate, prvo smo imali jednu laž od 2008. godine pa do 2013. 14. skoro 15. da naši procesi, dakle, evropskih integracija s jedne strane i odbrane teritorijalne celovitosti s druge nisu uopšte povezani. Naravno da jesu. Od negde 14. 15. više nisu mogli to da lažu, jer je bilo evidentno i sami su zvaničnici evropski govorili da naš evropski put zavisi od te takozvane normalizacije odnosa sa Prištinom. Ali onda je bila druga laž i ne tako davno, ja sam skoro opet imao raspravu o tome, je bila da jeste, zavise ti procesi, da naša normalizacija s Kosovom je uslov za dalje evropski put, ali da to ne znači priznanje secesije, da to ne znači to. Ja sam govorio da znači, što je bilo evidentno, ne samo zato što su neki drugi zvaničnici sa Zapada to govorili, čak i 2007. u decembru, kada je to bilo još hipotetičko pitanje, mislim na Sarkozija, koji je jasno na pitanje novinara odgovorio da za slučaj da Kosovo proglasi jednostranu nezavisnost, da li bi bilo normalno očekivati od Srbije da tu neku buduću nezavisnost prizna, da bi postala članica. Sarkozi je rekao naravno da bi, to će biti tako. Ele, od tada imate niz izjava, ko to ozbiljno prati, to je mogao da zna, mi to naravno ozbiljno pratimo, a pored toga i s time završavam. Normalizacija odnosa, nije to palo na pamet tek tako Nemcima. Baš sam termin normalizacija odnosa... Mislite međusobno priznanje? Tako je. On nije, kažem, pao tek tako na pamet. On je iz temeljnog ugovora dve Nemačke koji je potpisan 72. godine, koji je nama dat od strane Išingera kao model dve Nemačke još 2007. godine na pregovorima, kada je rekao, evo, ovo je put otprilike za vas rešenje. A sad ljudi ne znaju, znaju naša politička elita ili zna ili ne zna, oni koji znaju nisu dobro pošteni da kažu. Ali mi ne znamo kao javnost. Evo ja ću vam reći, temeljni ugovor iz 72. godine, ugovor između dve Nemačke, kratko samo, kojim se dve Nemačke priznaju, oslovljavaju se kao države, garantuju jedna drugoj teritorijalnu celovitost. Nakon tog ugovora iz 72. godine, obe Nemačke, istočna i zapadna, postaju članice Ujedinjenih nacija. Zapadni blok priznaje istočnu Nemačku, istočni blok zapadnu Nemačku. To je taj model i to je bilo jasno od početka. Da, ali super što se zna to danas. Šta sam htjela da kažem? Da imam utisak da kao javnost već 10 godina ili duže još od Briselskog sporazuma, kao da lovimo u mutnom, kao da nemamo sve informacije na stolu. Evo sada smo u prošli petak čuli iznenađenog predsjednika koji kaže za mene je ovo novost, za mene je ovo prvi put da mi ovo bude otvoreno rečeno od strane evropskih partnera. To smo do sada slušali od Amerikanaca. Te stoga ovo pitanje, je li ovo zaista bilo kakvo iznenađenje? Pa nije u toj meri. Dakle, formulacija moram priznati da je meni bila malo začuđujuća, zato što postoje se pitanje šta tačno znači međusobno priznanje, imajući u vidu da Srbiji zaista nije potrebna bilo kakva vrsta priznanja od prištinskih vlasti. Dakle, Srbija je međunarodno priznata zemlja koja je članica svih međunarodnih organizacija, tako da ne možete to da postavljate u neki kontekst gde su
ta dva entiteta izjednačena. Dakle, jasno je da se za ulazak Srbije u Evropsku uniju zahteva određena vrsta normalizacije odnosa. Mislim da nije realno od Srbije očekivati da i potpiše nečiju nezavisnost i da prizna tu vrstu nezavisnosti i vidjet ćemo jednostavno na kraju puta da li će to zaista biti ovako. Kao što smo videli, menjalo se tokom godina. Vi ste rekli sada, gospodine Grbojeviću, zahtevaće se od Srbije neka normalizacija odnosa. Da li će se zahtevati priznanje Kosova da bi ona ostala na svom evropskom putu? Naravno, vidjet ćemo u kom će to formatu biti, u kojoj formi. Kao što ste i sami rekli, gospodin Jovanović je govorio, to se menja negde kroz vreme, geopolitičke okolnosti naravno na to utiču, ali mislim da to nijukom slučaju ne bi smelo da znači da Srbije u ovom trenutku treba da odustane od svog evropskog puta, zato što je to naš strateški cilj. Taj cilj je zvanično usvojen kao zvanična politika Republike Srbije, zastupa je najveći broj političkih aktera i zato što mislim da je u interesu Srbije da nastavi taj evropski put. I mislim da je u interesu Srbije da ispunjava sve kriterijume, da prolazi polako kroz ta poglavlja kako bi naša država bila urađena po modelu koju Evropska unija nudi. Kada dođemo na kraj tog puta i kada dođemo na kraju do tog poglavlja 35 i kada bude definitivno stavljeno 100, onda ćemo vidjeti da li je ta cena za nas prihvatljiva ili je previsoka. Onda možemo kažemo da je neprihvatljiva i da to nije nuđeno nekome drugom. Danas smo također čuli ministarku Joksimović koja kaže nije otvoren klaster 3 i to po njenoj izjavi vrlo konkretno zbog toga što nije usklađena naša spoljna politika sa spoljnom politikom Evropske unije. Doduše, njen rečnik je tu bio nešto drugačiji. Ona pominje režim. Reč je o pitanju uvođenja sankcija Rusiji. Dakle, prema interpretaciji ministarke Joksimović. Dakle, sa druge strane, mi moramo da budemo pošteni pre svega prema sebi. Vole li Evropsku uniju ili ne? Pritom ja nemam tu vrstu emocija, ali zalagali se za ulazak Srbije u Evropsku uniju ili ne? Da li Srbija po bilo kom kriterijumu ispunjava članstvo za pristupanje jednom takvom savezu država, da li je dostigla taj nivo razvoja? Ja mislim da ne. Da i gospodin Jovanović i ja se bavimo politikom u Srbiji i opozicija smo u ovom režimu upravo zato što Srbija ne izgleda onako kako bi mogla i kako bi trebala da izgleda. Nevezano od toga da li želite na kraju da pristupite Evropskoj uniji ili ne. I zato mislim da moramo budemo pošteni pre svega prema sebi, da vidimo šta je do nas, šta mi možemo da uradimo, pa tek kada mi odradimo sve što treba, onda možemo da kažemo uslov koji nam postavljate nije postavljen nikome drugom. I taj uslov je za nas pretežak i da onda odlučimo da li ćemo nešto raditi ili ne. Kada je reč o Kosovu i kada je reč o posljednjoj poseti kancelara Šolca, dakle, ja moram da kažem da naravno da takva izjava nastavlja veoma tešku poziciju. Isto kao što nas i razgovor Vladimira Putina sa gospodinom predsjednikom, predsjedavajućim Ujedinjenih nacija, takođe stavlja veoma nepovoljan položaj, dakle, gospodinom Gutierrešom. Znate, u tom razgovoru Vladimir Putin, predsjednik Rusije, se pozivao na kosovski presedan kad je objašnjavao zbog čega Lugansk i Donjec treba da budu nezavisne oblasti, odnosno kasnije, verovatno, prisvojene Rusije. Tako da moramo da budemo svjesni toga da niko neće maziti Srbiju i da niko neće čuvati naš nacionalni interes i da naše približavanje Rusiji neće kasnije uticati na to da Rusija čuva teritorijalnu celovitost Srbije zato što on ima neposredni interes na nekim svojim oblastima. Dakle, prilično sam siguran da kada dođe vreme da će Rusija odigrati na kartu Kosova kako bi ostvarila neki svoj nacionalni interes. Dakle, mi treba da vidimo sad šta mi hoćemo i kojim pravcem treba da idemo. Ja mislim da Srbija mora da nastavi, ne da nastavi, mora da krene putem evropskih integracija, jer ovo zašto smo mi zaglavljeni je uglavnom posledica toga da je taj put sa naše strane bio prilično traljavo određen. I zaista mi stojimo. Vi i ja smo već nekoliko puta pričali na ovu temu i evo, rekli smo, pričat ćemo konkretnije. Je li ovo neka situacija kada bi stvari mogle da se raspletu malo više na način kako bi to volela Nova demokratska stranka Srbije? To je, dakle, ekonomska saradnja, ali bez političkog učlanjenja u Evropsku uniju. U najmanju ruku bi trebalo da se povede rasprava. Ozbiljna rasprava. Sa čujem gospodin Grbović kaže kad dođemo do kraja tog puta, vidjet ćemo, prvo rekao da će to biti uslov, onda ste rekli da li možemo da prihvatimo takvu cenu. Dakle, nema tu što da se razmišlja. To jeste uslov. I neće se to promeniti. Ako ništa, zato što su te zemlje, Nemačka, Francuska i još neke velike zemlje Evropske unije, priznale secesiju Kosova i to se osim nekog faktičke promene stanja neće promeniti do tada. Dakle, faktičke promene stanja na terenu. I ne možete da postanete članica Evropske unije ako ne uradite to isto što su Nemačke i neke druge velike zemlje uradile. Dakle, to nije upitno. Ali dobro, to nisu uradili i neke članice Evropske unije. To je uslov, pa je uslov. Da, njih pet nije to uradilo, ali to ništa ne menja na ove velike. Da biste postali članice Evropske unije, svaka zemlja ponaosob mora da se složi sa članstvom nove države. Dakle, da tu nema nikakve dileme da tih 20-ak, zapravo 22 države članice mogu svaki put da blokiraju dok mi ne uradimo ono što su one uradile. A na stranu što je rečeno, javno, evo, po 100 put,
predsjednik Vučić kaže da je iznenađen. Ako sam ja to znao proteklih 14 godina, o tome govori u skoro svakoj emisiji, čudi me da je on iznenađen, ali dobro, nećemo o tome. Kažem, naš stav jeste između ostalog i zbog Kosova i Metohije, a i zbog činjenice da to uopšte nije na dnevnom redu proširenje Unije. Dakle, to građani treba da znaju. Evropska unija se neće širiti u dogledno vreme i to je rečeno. Sad neko pomenu 35. pre par dana. 33. ja mislim u Solunu. 33. a bit će 45. Oma da vam kažem, hoću vam kažem, to je sve jedna besmislena priča. Ja se slažem tu s vama. Hajde mi poradimo na našoj zemlji što možemo da napravimo bez ikakvih tih velikih geopolitičkih priča, Brisel, Moskva, Mars, Venera, šta god hoćete, da uredimo naše puteve, da se izborimo sa divljim deponijama. Sve to i to nije politikanska priča. Promenimo izborni sistem, zašto se mi zalažemo toliki niz godina nazad. To se sve samo nas tiče. Dakle, ovo što ste me pitali, ja mislim i mi smo ubeđeni da je najoptimalnije rešenje kad je u pitanju odnos Srbije i Evropske unije, saradnja koju treba pospešiti u svakom pogledu, bez članstva. I to je zapravo tako će i biti. Kažem, to nije tema. Ali, ajde da ne odemo dotle. U najmanju ruku, ja se za to zalažem i to sam pričao u kampanji i nakon, i to ću pričati dok ne dođemo do toga, hajde da otvorimo javnu raspravu o tom takozvanom evropskom putu Srbije, da vidimo šta su koristi, šta su gubici, gde smo mi tu, u onom najpozitivnom smislu te reči, dakle, bez negativne konotacije, i da vidimo da li to treba uraditi. Ja sam protiv toga da se gubi vreme. Jer ćemo opet 10-15 godina provesti u tim nekim velikim pričama. Uredit ćemo se kad dođemo u Evropsku uniju. Specifičan je trenutak. Za euroskeptike ovo je najbolji mogući trenutak za takvu javnu raspravu. Za sve one koji se zalažu, verovatno najgori mogući trenutak s obzirom na raspoloženje u javnosti. Ne možemo kao nojevi... Kažem, zavisno sa tačke gledišta. Ali ne možemo kao nojevi da zabijemo glavu u pesak i sad kao ništa se nije dogodilo. Znamo, više niko ne može da negira da je to uslov. Zaista niko. Nije mogao ni ranije da su bili pošteni. Ali hajde to ostavimo po strani. Okej, ali sada ne. I negde smo mi krenuli u sve ovo upravo od te teze. Da li su ova dva poteza možda učinila da onih 80% Srba koji su u ovom momentu više profilisani ka Rusiji, koji su protiv ulaska Srbije u Evropsku uniju, da li će taj broj sad još više da naraste? Gospodin Nikolić, a samo trenutak. Ja tu, dozvoljavate, ne mislim da je to dobra... Mislim, dobro pitanje. A zašto nije? Pa, ja, kažete, nećemo Rusku uniju, pa idemo ka Rusiji. Ne, ne idemo nigde. Ajde, ne, ja se pozivam na konkretno istraživanje i Crte i Nove srpske političke misli koje je dovelo do tih ekstremnih brojeva. I moje pitanje je da li ovakve poruke od Evropske unije građane Srbije odvode još dalje od evropske perspektive, a postavila sam ga gospodinu Grbaviću, pa ćemo se vratiti na vas. Ja slažem sa gospodinom Jovanovićem, nema nikakav problem da se otvori ponovo pitanje šta je naš strateški politički interes u budućnosti. Ja ću naravno zastupati tezu da je reč o evropskom putu, iako je ovo verovatno najteži trenutak u kome takvu tezu možete da zastupate. Ali sa druge strane, moje kontrapitanje, evo Srbija sutra odluči da više ne želi da bude članica Evropske unije. Odustajemo od tog evropskog puta. Šta se tačno menja na bolje? Dakle, da li će taj teritorijalni integritet u tom trenutku za Srbiju da postane neupitan? Da li će Srbija povratiti apsolutnu kontrolu nad Kosovom i Metohijom? Da li će rešiti neka pitanja u regionu? Mislim da se ništa toga neće desiti. Zašto Srbija treba da ostane na evropskom putu? Imao čitav niz benefita koje Srbija od toga ima. Govorio sam više puta, ponovit ću i danas. Naša spoljna trgovinska razmena sa Evropskom unijom je više od 30 milijardi evra godišnje. I s Sjedinjenim Američkim Državama, sa Rusijom je 2 milijarde. Vi imate sada situaciju kada u Kragujevcu 1.500 ljudi može da ostane bez posla, da mi imamo socijalnu bombu u sred države, a i treba da imamo u vidu da 77.000 ljudi radi u nemačkim fabrikama. Više od 400.000 ljudi radi u fabrikama koje dolaze iz zemalja Evropske unije. Dakle, meni je drago što je tu gospodin Jovanović, zato što je njegova stranka ta koja zastupa tezu, a to je u stvari politika koju Srbija danas vodi, a to je da je Srbija istog zapadu i zapad istoku. Ja mislim da Srbija danas to zaista jeste i da je jednako nepouzdan partner i zapadnom svetu i istočnom svetu. Ali ne mislim da je ta pozicija održiva. Ja prosto ne verujem, dakle, mi nismo galsko selo. I ne možemo da izdržimo tu poziciju. I nemamo Asterixa i Obelixa, nego imamo Vučića i Anu Brnabić. I nemamo onog druida koji pravi čarobni napitak, imamo Tomislava Nikolića sa njegovom rakijom koji vodi kancelariju za saradnju sa Rusijom i Kinom. Ali ta kancelarija ne može da nadoknadi sve one benefite koje mi imamo u saradnji sa Evropskom unijom, a bez kojih možemo da ostanemo ukoliko od tog puta odustanemo. Dakle, ta računica je veoma jasna. Ja zaista mislim da Srbija sada mora da izabere svoju stranu, da mora da izabere stranu vođena svojim interesima i vođena određenim vrednostima. Mislim da u konkretnom slučaju, ako pričamo recimo o ratu u Ukrajini, tu nema nikakve nedoumice. Vi imate više od 110 dana
traje vojna agresija jedne države na teritoriji druge suverene države. Srbija tu mora da ima principalnu poziciju, Srbija mora da izabere stranu. Zato što kada se veliki svađaju, nadrljaće najviše oni mali koji u tim situacijama ne izaberu pravu stranu, a ja mislim da je prava strana u ovom trenutku i politički i ekonomski i moralno da ostanemo na evropskom putu i da budemo na strani zemalja, onih evropskih zemalja koji su po tom pitanju ujedinjeni. Hajde da se nadovežemo na ovo. Jel vi vidite tu šansu, što se spete, da nadrljamo u slučaju da okrenemo negde leđa evrointegracijama? Kada kažem nadrljamo, ja mislim ekonomski nadrljamo. Pa ne, ja ne mislim da je to... Rekao sam malo pre, zato sam uslovno rečeno, izvinjam se, prekinuo. Dakle, mislim da je postavka pogrešna, da će početi da padaju sekire ovde i najezda skakavaca će biti. Ako mi kažemo nećemo biti punopravna člana Evropske unije, imate i drugih zemalja koje nisu članice, koje su evropske države, imate naravno po definiciji stvari niz država koje nisu evropske, pa nikada neće moći da budu članice Evropske unije, pa ne kukaju zbog toga. Dakle, trgovinska saradnja će se nastaviti. Vi imate dve velike zemlje koje su do pre par godina bila najveći spoljno-trgovinski partneri, jedna drugoj, to su Kina i SAD. Inače, veliki rivali, globalni igrači koji su zaista veliko rivalstvo. Dakle, ne mislim da je to presudni argument, što više znam da nije. Drugo, moram da odgovorim samo na ovo što je gospodin Grbović rekao. Recimo, šta bi bio, ne volim to reći benefit, ali korist. Ne biste morali da potpisujete briselski sporazum koji ste potpisivali pod pritiskom Evropske unije na tom evropskom putu. Hoću da vam kažem, dakle, nesumnjivo taj naš put nas udaljava od Kosova i Metohije sada kada to znamo i kada znamo koja je krajnja stanica. Ako je već potpisan? Kada je potpisan? Ne, on je sad potpisan. Ali imate niz drugi. Gledajte, mi smo se tamo, recimo, tim sporazumom, ja sam glasao protiv. Svi su glasali za, samo je DSS tadašnji glasao protiv, 17 poslanika. Time ste se ostavili ste na cedilu, odnosno predali ste vaše pravosuđe na Kosovo i Metohiji sa secesionističkim institucijama. Mi danas imamo naše prosvetne radnike i našu prosvetu. Dakle, školstvo je državno srpsko, zdravstvo je državno srpsko. Sutra će nekim novim sporazumom, ako ostanemo na tom putu, i to morate da se preda institucijama takozvane nezavisne države, koje naravno to nije. Hoću vam kažem, i te kako ima koristi. Samo se vratim malo. Vas pitala, neće padati sekire. Pa neće padati sekire. Šta ako ne bude više investicija? Šta ako ne bude zapošljavanja? Šta ako ostanemo bez pristupnih fondova? Jer mi možemo to sve da izdržimo? Ne, pristupni fondovi su jako mali. To nije cifra. Ovde se mnogo više ukrade kroz korupciju i to više struko više nego tih 200 miliona evra godišnje koje mi dobijamo proteklih 20 godina. Mislim, to kad se sabere, to nije mala suma, ali 200 miliona evra godišnje, manje više, u zavisnosti od godinu u godinu. Dostavimo po stranu da se deo tih sredstava vrati kroz razne projekte njihovim konsultantskim firmama i tako dalje, ali to je na nivo jednog ozbiljnog transfera fudbalskog u Evropi koji može da se desi u jednoj godini. Hoću vam kažem, nije to novac koji je odlučujući. Investicije, ne verujem da bi neko, jer je to privatni biznis, sada prestao da ulaže u Srbiju, naročito ako budemo imali jeftini gas, recimo, koji je važan za industriju. Imaćemo radnu snagu kako imamo ideja da se to diže, naravno, ali hoću vam kažem, još uvijek i oni imaju pogodnosti. Ne dolaze oni ovde, sve te američke, ali u ovom slučaju nemačke firme, za naše lepe oči. Ne, dolaze zato što smo jeftini. Mogu neki profit ostvari, ali jeftina je energija, jeftin je i gas, jeftino je mnogo toga. Hoću vam kažem, može i kontrapitanje. Sutra uvedemo sankcije Rusiji, pridružimo se tim 40-ak zemljama, pa izvinjam se, nisam ovo pravilno rekao, ali da znate i da građani, da ne zaborimo tu činjenicu, 150 zemalja ove planete nije uvelo sankcije Ruskoj federaciji. Dakle, ovo je Evropska unija, Amerika, Kanada, Australija, dve, tri zemlje Azije. Dakle, pa nije to cela planeta, samo da to imamo u vidu. Ali kad bi se pridružili tim zemljama, tih 40-ak zemalja, imali bismo možda još veću štetu. Dakle, veću štetu nego da okrenemo leđa Evropskoj uniji. Vojna saradnja, Savet bezbednosti, savezništvo političko u najvišem telu Ujedinjenih nacija. Mislim da imamo neki minut i po da dam vama priliku samo da zaključite. Ali sve to zavređuje raspravu. Da. Prvo bih rekao, dakle, gospodin Ivanović pomenuo briselske sporazume za koje ja ne mislim da su bili idealni, ali uopšte sam proces pregovaranja i ta metodologija načina rešavanja problema jeste dobra, zato što samo na bazi tih sporazuma vi možete danas da tražite nešto što bi bilo u interesu Srba na području Kosova i Metohije. Ukoliko prekinete sve moguće razgovore, osim ukoliko planirate da vojno uđete na teritoriju Kosova i Metohije, ne vidim na koji drugi način ćete uraditi nešto što je dobro za njih. Drugo, analogija poređenja trgovinske razmene i saradnje između SAD i Kine prosto nije tačna reč. Nije adekvatna ovoj situaciji, nije adekvatna, nije uporediva sa situacijom između Srbije i Evropske unije. Srbija ima danas nešto manje od 7 miliona stanovnika. Na području Evropske unije živi 450 miliona ljudi. Dakle, vi imate jedno tržište koje je 65 puta veće od Srbije i ukoliko
bi to bila politička cena, dakle, to tržište bi veoma lako moglo da izbriše Srbiju, veoma lako bi te kompanije mogle da pronađu radnu snagu i u Bugarskoj, i u Rumuniji, i u nekim drugim zemljama gde radna snaga nije naročito skuplja. Vrlo lako bi mogli da izmeste svoje fabrike, vrlo lako bi mogli da nadomeste nedostatak, odnosno minus koji bi dobili toga što ne sarađuju s Srbijom. Hvala vam puno, čuli smo stvarno dva poprilično različite gledište. Srbija to ne bi mogla sa druge strane da izdrži, kao što nije tačno poređenje na 140 zemalja. Kada bi prodala Hemofarm, prodala bi fabriku nekom, neko bi preuzeo taj biznis, izvinjavam se, ja ne izazovu, ne volim, ali to poslovanje. Hoću vam kažem, nije to baš tako. Dakle, ne bi se niko povukao bez razloga, zato što eto, Srbija neće postati članica Evropske unije. Ne govori se ovdje da bi se neko povukao bez razloga, povukao bi se sa debelim političkim razlozima. Zato što Srbija neće biti članica Evropske unije. Ne, nego zato što Srbija evidentno pokušava, odnosno vodi neku politiku koja podrazumeva da postaje Belorusija na ovom delu Evrope. A nije, to je sad onako jedna opaska politikanska. Evo, dopustit ću ja mojim gostima da nastave i kad pustimo reklame, a ovo su teme koje slede kod nas. Dolazi nam moja koleginica Vesna Dedić, pričamo o njenoj novoj knjizi, a ugostit ćemo i pobednicu IDJ Showa ovde kod nas. Posjetili smo dečaka Nikolu Aćimovića. On već 4 godine boluje od Dišenove mišićne distrofije.